uvek ispeva njena se. Kosa mu je poput vatre najbržije, pokusnije kunice srma u igri čest. Ovo je dan koji živi Johnny Test. Prbiljvo pusa sa sobom vodi svog, u šolju kafe bude lica prijadnog. Dok mama radi tata čuva čistu svest. Glasno bum, prati dum, to je Johnny. Blin, blin, kratica i agenti, ekstremisti, mesečari i praznobavi. Majmun, igračke, pozni par za sve. Tako živi on, uvek tera po svom. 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 Johnny protiv Bling Blinga. Dakle, pre nego što počnemo sa eksperimentom, hteo bih da vam predstavim neke nove studente. Ovo su gospodin Crni i gospodin Beli. Nema šanse, to su vladini agenti. Hoće da ukradu naše eksperimente i upotrebi ih za svoje tajne operacije. Nismo, sine, mi smo ovde da bi se obrazovali i upoznali cice. A ovo su gospođice X i Y. Nema šanse, to su kiborg cice koje je poslao neki zli naučnik da ukradu naše eksperimente i zavladaju svetom. Ako ćutiš, vodim te na piće. Sve je u redu. A sad, prvi test za danas predstavljaju nam Suzana i Mara testo. Alhemičar 5000. Još od srednjeg veka ljudi i devojčice su pokušavali da pretvore molekularnu strukturu običnih metala i pretvori ih u plemenite metale. Alhemičar 5000, to vam je projekat? Ta glupa srednjovekovna obsesija pretvaranje metala u zlato. Da. Graviranje po narudžbini se dodatno plaća. Ti si kriva za ovo. Suzana i Mara test, jedine dve devojke na svetu, pametne skoro kao i ja, ali ne toliko zla. A sad kad imam ovaj vaš pozlačivator... Vrati nam ga, Evgenije. Nikada! I zovem se Bling Bling. Kakav si zli plan ovoga puta smislio? Pa evo, nakačit ću tu vašu spravicu na moju super laser mašinu i tako ću da pozlatim ceo Kicograd. Osim ako Suzana pristani da bude moja devojka. Šta? Fuj! Bićeš ti moja Suzana test! Kako da povratim alhemičara 5000 i uništim ga do večere? Dajte mi ekstremne kung fu moći i jednu bebu triceratopsa i sredit ću vam to. Svojim kung fu moćima moraš da poraziš Evgenijeve ninja kiborge, ukradeš alhemičara 5000 i vratiš se kući pre večere. Važi, nema problema. A sad puštaj! Počinje simulacija kung fu moći. Bling Bling se nalazi na privatnom ostrvu svojih roditelja 30 km od obale. Uneli smo ti koordinate u hidroglisar. Takođe smo ti spremili i nitrokonopac, telefon i užinu za slučaj da ogladniš. Pade mi nešto na pamet. Nemam nameru da rizikujem život zbog nekog debelog klinca koji se loži na zlato i Suzanu. Na ostrvu ima puno visokog drveća koje još niko nije zapiškio. A, dobro, napravi mesta iza mene. Trebalo bi da prvo testiram svoje zle moći, da lakše uvedem Suzanu da prihvati moju ljubavnu ponudu. E, gospodine, nismo sasvim sigurni da će laser moći da prođe kroz... Tišina! Nemoj da me ljutiš! Uspelo je!
ništa, mama, učim. Devojke, još sad vremena do večere. Je li alhemičar uništen? Samo što nije. Gde vam je brat? Izveo je Duk je u šetnju. Rekao je da se vraća uskoro. Bolje bi mu bilo da je tako. Prije mi vetar. Približava se malo vozilo. Uništite ga! Znaš li šta radiš? Znam, pritiskam šarene dugmiće. Sad smo stvarno gotovi! Ovo obećava. A u isto vreme, čudno. Večer je skoro gotova, da požurimo. Hajde da se razdvojimo. Ti izvidi onaj veliki lažni vulkan tamo, a ja ću da vidim šta ima u ovoj šumi punoj drveća. Dogovoreno. Johnny! Zahvaljujući tebi, Johnny, Blink Blink će odgovarati pred zakonom za maloletnike. Maksimalna kazna nedelju dana. Evgenije, opet pokušavaš da osvojiš svet? Sram te bilo, pokazat ću ti ja! Ne, ne, ne dajte da me vodi! Uhapsite me, molim vas! Vodite me, molim vas! Samo mame mogu da kazne nekog strašnije i bolnije čak i od nas. Bolje da požurimo kući, da ne bi i tebe tvoja majka kaznila, znaš? Johnny. Izvinite što kasnim. Morao sam da čistim se Dukijem. Hvala još jednom što ste mi dali da uništim ono zlato. Bilo je divno. Baš vas volim. I da li se još nešto zanimljivo desilo danas? Jeste. Naučio sam Dukija da igra. Neverovatni Johnny. Ništa bolje od partije dečijeg bejsbola. Samo tako, dobro vam ide. Priđite bliže, promašit će. Baci već jednom. Bolje bi ti bilo da pogodiš test. Ha! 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 Ispadaš! Izgubili ste! Više sreće, drugi put test. Pa jeste da promašuješ, ali bar lepo praviš promaju. Šta je? Pa hoću da te raspoložim. Hoću da uspem da udarim lopticu, tako jako da se svi izbezom i da ceca lepotica prestane da me zeza. Zdravo i tebi, Johnny. Šta treba da uradim? Ovo je naš najnoviji projekat za profesora Mutljevog. Istražujemo preparate za rast kose. Ove treba da testiramo i ustanovimo da li radi. Definitivno radi! Vidi šta je kose! Kako ćete samo usrećiti Mutljevog i sve ćelavce širom sveta? Eto, šta ti treba? Utakmica počinje za sat vremena, meni i dalje ništa ne ide. Obećale ste da ću im svima pokazati kako udaram. Smiri se. Sada ti bacam naš novi samomagnetno-laserski asinhrono vođeni projektil. Takozvana smlav lopta. Sama se usmerava prema ovoj palici. Preporučujem ti da se podesiš na najniže. Tako ćeš imati solidan prosek pogodaka i efikasnije uticati na timski rezultat. Treba samo da je dodirneš. I nije bitno koliko jako zamahneš. Da, dobro važi. Ajde, bacam već jednom! Sjajno! Pa i ne baš. Jao, pogodio je kuću deda Mladena, bežimo! Bezobraznici jedni, ovo je osmi prozor!
Ima da zovem vaše roditelje i miliciju, Deda Mraza, i reći ću im svima kako ste nevaljali nevaljalci jedni. Baci loptu, guđavo, matoro! Nikada! Dobro, onda morate da mi napravite još jednu takvu smlav loptu. Ne možemo, nema plutonijuma. Ali utakmica je za sat vremena. Morat ćemo nekako da vratimo loptu. Svi za mnom! Ja neću, ni ja! Ja sam već otišao. E, onda ću da pokažem tati slike vašeg prošlog neuspelog eksperimenta. Ili ovu sliku psima iz kraja. Nije fair, spavao sam! A odakle vam kombi? Našli smo. Lopta je u dnevnoj sobi. Uđeš, zgrabiš loptu, izađeš i gotovo. Hajde! Ma vidjet ćeš, uzet ćemo je kod bebe zvečku. Samo umjesto zvečke je loptu. A umjesto bebe besnog dedu. Johnny, na radaru vidim veliku zveru u pokretu. Dobra kuca! Vreme je za plan B. Lopta. To je naš kombi! Žao mi je, neki deda vas je prijavio zbog nepropisnog parkiranja. Iskustveno sam nadmoćni, balavice! Ho, ho, ho! Stižu poklone! Ko je bio nevaljao? Ho, ho, ho! Daj mi loptu! Ovaj deda zna šta radi. Stvarno zna. Još 10 minuta do utakmice. Svi će mi se opet smijati, a vas za to baš boli. Ajde, prelazimo na plan G. Mislim da smo stigli do plana D. A volamo do plana Z. Zdravo, deda Mladene. Ovde vaš farmaceut. Stigle su vam proteze i laksativi. Ne koristim to. U stvari, imamo neki novi gel za podmlađivanje. Svratite da uzmete dok još nije nestalo. Dobro, izgleda da plan Ž uspeva. A po poslednjim proračunima, ovo je plan Z. Ovo je savršeno. Zaglavili smo se! Pa vidim to i sam. Hajde, donesi dečko lopticu. Šta, meni kažeš? Zašto ja? Zato što si delom retriver, a to retriveri rade, a ona zver spava. Zato, kreći! Vidi, ko će ga znati? Možda sam stvarno retriver. Zar ti ne spavaš u dvorištu? Au, to nisam očekivao. Johnny! Vreme za plan O. B. Kako da im pomognemo? Stani malo. Već stojim. Ma šta to radiš? Udari one druge pse! Treba samo da je dodirnem. Aha, razumem, samo budi nežan. Uspeli smo! Spaseni smo! Spaseni smo!
možda i nismo. Ne postoji gel za podmlađivanje. Ja samo hoću svoju loptu. Šta treba da uradim? Pa mogao bi da mi se izvini što si mi razbio prozor. Dobro, on se izvinjava, a meni utakmica počinje. I okrenite mi se taj teren da mi ne razbijate stalno prozore. Dogovoreno. A vi nemojte stalno da vičete. Još nešto? A možda, možda bih ja mogao nekad da vam budem trener. Naprimjer danas. Što da ne? Ali bez onih zveri. One su zle! Nisu to zveri! To su moje male miće, kuće, muće, Sila i Beti. I one su jako fine. Idemo, Johnny! Sad su gotovi. Test je na redu. Nemoj sada da promašiš! Hajde, Johnny, jedan udarac i pobjeda je naša! On ne zna šta je to pobjeda. Opet će da beži kući mami kad ga budem izbacila. Mnogo smo genijalne. O ne, razbio je prozor na nekoj kući koja nije moja. Johnny! Johnny! Beži mo!